Anka je žena kao i svaka druga, sa problemima koje nosi život, rešava ih na svoj način. Kako to će videti čitaoci kad pročitaju knjigu, mislim da... Zbog čega se izdvaja Anka od drugih žena? Pa izdvaja se zbog toga što je njen život pomalo specifičan, bremenit problemima, kao što sam to na jednom mestu i rekao, psihološkim burama, kako bih rekao, lomovima, životnim lomovima. Trebalo je sve to da izdrži, nalazila se vrlo često na vetrometini života. Kako se ponela i kako se nosila sa svim tim, to je opet kažem stvar za čitaoca i motiv više da pročitaju knjigu. I mislim da nosi jednu jako dobru poruku. Koliko ste radili na romanu? Dve godine. Ne znam da li je to mnogo ili malo. Dve godine sa nekim kraćim prekidima, ali ne, znači pisanje i korekcije, znači ispravljanja. Od početka pa do finalizacije, znači dve godine. Ko vam je pomogao da roman ugleda svetlost dana? Pomogao mi je Momčilo Antić, on je i urednik ove knjige. Pretpostavljam da bez njegovog razumevanja knjiga možda bi ugledala svetlo dana, ali ne ovako brzo. Verovatno bi imala još nekakav hod po mukama da dođe do izdavača.